Dobrodošli, dečki, danes igramo na nov jaki stazi ITL. Da vidimo, dečki, koji će pobedi. Moja ta vodi. Da, Teo pobedi. Samo je dete da pobedi. Oni se gubi. Lele. Dobro, 16 treba staviti. Dečki, ova je najjaka igra na svijetu, tako li Teo? Pojaka i od Robloxa. Majke, ovo nije pravo da igram. Koje bi neće da? Uzvoj pesku tu. Čega da pobedi? Ko će pobedi? Bato pobedi! Tralalelo, tralala! A sad će pobedi. Ja možem da pobedi. Ajde, molim za Teo, gozimo za Teo da pobede. Teo, daj Bože, dečki, brat mi da pobede. Ne. Daj Bože, molim ti se, Gospode, da pobedi. Ne. Nije mi da vladam. Bato, može da pobedi. Ne, ja. Teo, pobedi! Jej! Ja pobednica staza! Ajde, još jedan da sasvim gotovo. Samo su vi izgubili. Da. No nije, a ja pobedim. Da. Bye, Overthinks. Samo ovaj sam ja, a ti si ovaj. Kabe, pa te to pobede. Lele. Ova, Teo, koji će pobediti? Ne, ja ću. Aj ti vidim. Vi, pojma, nema. Kupi. Ne. Kupe. Ja ću. Ale ti ne pojma, nemaš maki. Gdje si ti? Ti, Bože, mi imaš. Teo, butaj ih. Ajde, Teo, dovaj, pazi da ne padneš. Ne odi, oni sami. Oni kidu. Ne, Teo, ne ripaj. Ne, Teo, ne. Ajmo, Teo, možeš ti. To da te pobedim. To da pobedila! Igramo za klub, meni Teo. Što da pobedi? Oni izgube. Nije pobedila. Da. Ovdje ovo sam ja. Daj sam ja. Така плава. Това майки, ти nije pobedila. Dobro, ajde. A možemo da pobedi. Pa ja pobedi. Pa. Ale te. Hvala, može. Ne.
Dečki, ova je les. Pa ne znam, koja je. Aha. Koja je za 10 minut, ja. Idemo što biti. Evo, to je za tebe, ne, teško. Čave gumu da poberem. Tebe! Bato pobedi! Ne ti još idem da pobediše! Ija, bro. Što pobedi? Dečki, 17 toku.